i dobrodošli u moj novi video na ovom kanalu. Danas sam sa babom. I šta radimo, baba, danas? Danas kupujemo sveske, torbe i nemam pojma više. Došla sam ovdje, čula sam da u Kenguru postoji nova radnja u Zemunu. Tako evo je. Evo mene ovdje sa mojom unukom, ali ja kupujem za mene, ona neka kupi za nju i nećemo da se mešamo. Tako je, ljudi, došli smo u novu radnju koja se otvorila ovdje u Zemun. Jedva čekam da vidim i da pogledam šta to sve ima novo ovdje, a ti? Svašta. Ima svašta. Svašta. Vidjela sam ovako na vratima da svašta ima, deco. I samo vi dođite u Kengur kad vam kaže baba Nada. Prvi put baba će vidjeti šta sve ovdje ima. I ljudi, ostanite do kraja jer na kraju ima jedan giveaway i poklanjamo ljudima poklone. Samo lajkujte da dobijete poklone lepe iz Kengura. A mi ulazimo u radnju. Baba, koje ti se pernice najviše sviđaju odavde? Koje pernice? Pa čekaj, ima ovdje dosta. Samo moram prvo da gledam dobro. Pa znaš kako se zove ove pernice? Ove? Fancy pernice. Fancy. E, meni se na primjer sviđa ova pernica koja se zove Fancy. Znači od ove tri, koje ti se najviše sviđa? Ova. Šta ti da uzmeš, a ja da nemam? Pa kako to? E, hvala. E, evo ću babac. Ajde babac. Prelazimo na rančeve koje se zovu, znaš kako, baba? Popa rančeve. Popa? Je to više popa? Pop rančeve. Koji ti se, baba, najviše sviđa ranac odavde? Sad ću da ti kažem prvo dobro da pogledam. Ja sam prošli put uzela ovaj flamingo. I ovo je lep s ovim. Ali ja bi, pa evo i ovdje imam sladoled i roze boja. Meni nekako više ovo više ide uz tebe. Uz mene? Evo ti crni, hoću ja roze. E, pa zato sad si mi podvalila opet. Stavno mi uzimaš ono što se meni sviđa. Ajde, molim. Ja ću ovaj... Hvala Bogu, jednom ja da dobijem nešto što ja mogu. Baba, možemo da zakačimo na pernicu jedan? Ajde. Koji ti biraš? Ima flamingo. Evo. Ja sam ovaj izabrao. Pa baba, ne može isto kao ja. Pa neću isto. Nemoguće ste. Evo. Ajde, baba, hoćeš li uzeti to? Ej, baba, dok se smisli. Evo, šta sam ja uzela. Pa šta si uzela? Vidite, ribice. Ribice. Pa baba, bolje pogledaj kako ti ovo je lepo. Tu mi treba pare da stavim. Evo ti ovaj za pare. Neću, neću. Ajde bre, tu kod mala deca se ponašati. Evo. Ja sam uzela ovaj rozi flamingo. Ribicu, gledajte. Idemo dalje. Baba, šta ti još treba? Meni treba svašta, ali ne mogu od tebe da gledam. E, treba ti blok da crtaš nešto. Pa tebi treba, ti je uzmi. Onda ovdje imamo još neke kolekcije, ali to mislim da je za mnogo mlađu decu. Baba, neke olovke nešto. Neke junior olovke. E, pa daj mi te sa dve boje. Ja ću onda olovke. Idemo dalje. Ajde, babac. E, babic, te treba joj torba, a ne školska torba. O, baba, neka torba. Pogledaj koliko torbe ima. Jaj, bre, pa vi me samo žurite, jurite, ja ne mogu ništa da vidim. Ajde, baba, koja torba, na primjer? Čekaj, na primjer. A? Šta si su dati? Evo ta gore, da može da... A? A? Može. Pa dosta ti, bre. Baba, bi dve torbe. Na koju bi, baba? Evo onda ovo. Ovo je, ovo zbi. A onda ja ovo. Znala sam da će sve da mi uzme ruku, vidite sad kakva je unuka. Baba, pojenta vide je back to school, nećeš u school da nosiš ovu torbu. Hoću, stavim jednu svesku, jednu olovku, jednu. Tako da... Ja ovaj. E, vidite, ispred mene, grabi, samo grabi, ja ne znam više šta da radim. Koji ćeš ti? Uzela jednu, si mi dala jednu. Pa što si podlegla? Pa što si uzela to što ona kaže, uzmi ti je. Ajde, uzmi stvarno što ti kaže. Ajde, pa gleda prvo, ti znaš da ona mora da poregleda celu radnju pa da kupi. Evo. Sad će da kaže da je njeno lepše. Ajde, da vam. Ajde, dobro, neće. Gledajte šta mi radi. Ja, baba, vidi. Evo, ko tvoja mačka? Inače, ljudi, ne znam da li znate, ali baba je usvojila 4 mačića. Tačnije, 3 mačića i majku. Onda ću da sednem lepo da im crtam da vide kako izgleda mačići. Kako izgleda mačići? Što? Dobro.
Gde ćemo, karantin? Pa da, ne idemo nigde. Možeš imeno sa kornjačom u bazenu da plivaš, nigde nigde. Bava, trebaju nam da popunimo pernice. Tako da, uzimaj, šta ti prvo padne na to? Šalim se. Trebaju nam prvo gumice, jel tako? Jeste. Baba, vidi koliko gumica ima ovde. Koju bi ti izabrala? Probiram. Realno, ova je prelepa. Jeste, i lepa je boja. Ali ću uzeti svaku po jednu boju, jer ti znaš da ja gubim gumice non stop. Pa da, nema problema, sve po jednu. Široko, pa da. Što bi rekla baba, sve po jusu. Ajde, tako kažeš? Aj baba i ti sve po redu. Šta ti baba biraš? Evo, ja ove mini. Pokaži kameri koju si izabrala. Vidite. Sam izabrala sve ovo. Ova, ova samo kupi, samo kupi. E, a nećeš i ti da uzmiš od svaku pojemnu boju? I vidite. Idemo dalje. Šta je, e, a za rezač neki? Baba, koja ti je omiljena boja? Evo. Baba je izabrala samo da bi izabrala. Evo, jedna. A ja ću, koju ja da izaberem? E, ja ću ovo. Evo. Koliko fluorescentnih boja. Ja, kako su lepe. Baba, koja je tvoja omiljena boja, nisi mi odgovorila. Meni su sve lepe boje. Dobra. Evo. Ajde, koju ćeš olovku? Ovo. Ja. Ja. Evo, ja sam odgovorila. Ej, svini, mali, da ja sam prvavu. Dobro, koja je tvoja omiljena boja, roza ili plava? I plava i roza, i žuta i zelena. Meni se iskreno ljudi najviše sviđaju ove tri boje. Ali imaš neka boja, baba? Ja sam uzela ove boje. Baba, ne znam ni šta je uzela, šta ne, nije. Baba, kakav si bila đak u školi? Pa šta? Ovako ili ovako? Ne. I ovako i ovako. Baba! Pa. Rec. Rec. Šta? Lepa. A ti? Čekaj da izberem ti ovo na prvo i... Meni se... Jao, pogledaj. Ovo su neke nove sveske, sigurno. A vidi nisam... moja što je lepa. Gledaj kako se sija. Pogledajte kako je lepa. Meni se jako sviđaju ove sveske, bukvalno su prelepe. Pa evo ona, samo grabi, grabi, evo moram i ja da uzem, jer će ovo sve da mi pokupi. Ništa od nje ne mogu divom, evo vidim. Ko koga kopira ovde? Ti ne znam. Baba mene, gledaj sve vreme. Evo ti ova, neka žuta malo, i evo ti ova. Ne, reci, evo ti ova, i ova. I sad kupila ti dovolj. I ovako ljudi, na kraju smo se odlučili da ja biram ove play sveske, a baba ti? Ja sam baba, ove vidi, play. Stvarno si uzela to što sam ti dala. Šta ti je dosta? Ove. Ove, dobro, ajde. Bravo. Koliko sam ti uzela? Tri? Tri. Dobro. A ti četiri, ti opet si jedno više od mene. Uzmi, evo ti. Tako. Još dve sam stavila, je sad okej? Okej. Ajde. Dalje? A kakva katastrofa. Baba. Šta je bilo? Zapravo, da li znaš kako mi se zove nova pesma? Čo-čo. E, pa reći ga. Čokolada. Znaj, baba. No, ja ću jednu čokoladu. Aha. Ja ću jednu rozu čokoladu. I ja ću jednu belu. Ja ću jednu crnu. E, eto. Tu. Šta je to? Baba ne voli žabu. Žabac. Žaba. Jao, žaba. A ja sam žaba, žaba. E, ovo ko kraljic. Aha. Vidiš. Hoću ja ću rozu. Evo, opet ona. Ja ću ovo. Najvišiš. Evo, ja ću srebrnu, ti uzmi. Ajde, baba, kraljica, Ana je kraljica. Evo ti ovo. Čokolade. Čokolade, a ti kraljica. Krokodila. Krokodila. Sve su mi lepe, ali mislim da smo dovoljno uzeli. Yes. Jeste. Pa ljudi. Čemu idemo u školu 100 godina? Pa da. Pa evo ti i ovde olovke, gledaj. Imaš i neki sladoled ovde, malo pre si spomenula sladoled. Jao. Ovo je baba, limona. Ti si se uživela mnogo. Pa sve mi se slaže. Ja ću flamingo. Ti uz, ja sam meni uzela. Ljudi, ja sam uzela dve, čekaj pa ne ubacuj, pokaži ljudima. Aj, ja sam uzela. Ja bi već uzela, ide, ide. Ja sam uzela ove dve kao čokolade, ovu kao sirenu, ovaj flamingo i ovu krunicu, stvarno je sve preslatko. Baba, ti što si uzela? Ja sam uzela ovu jednu svesku. Dobro. Uzela sam ovaj slad što je, sladoled što je lep, može malo ovako da se lizi. Ovde sam uzela dinosaurusa. Dobro. Baba, i ove, hol. I ove tri olovke da budemo kraljice od čokolade. Ti si tri uzela. Jeste. I uzela sam... Pa evo, ti si moju uzela. Evo, evo šta radim, evo. Ja sam uzela, vidjet ćeš na snimku. I evo, kad mi ona uzela? Čokoladu, ne znam, bilo kod mene.
Baba se postala malo da kraduckaš. Pa nego, pa vidim ja. Sramota. Baba, treba će nam sigurno... Ajde. I neka užina. To se ovako otvara, znaš već. Ti si meni to davala kad sam bila mala. Jeste. Evo, sad je prazan, a bit će kasnije pun. A baba moraš u 100 dinara. Kad baba napravi lep sandvič. Da piješ ovoj rozi. I uzet ću ovaj od Play. Baba, imam jedno iznenađenje za tebe. Ajde, čupadno mu nasu. Vidiš? Otvori oči. Tri. Otvori. Sram ti. Ljudi, mislim da je vreme za kraj, za giveaway. Sad ću vam pokazati koji su pokloni za kraj, za giveaway. I baba? Ajde na kasu. Moramo idemo na kasu. Idemo na kasu. Da platimo račune. A njoj malo više kucajte. E, dobro, važi. Račun, a vi meni pošteno. U redu. I ljudi, to je bilo to što se tiče ovog videa. A pre nego što završimo ovaj video, baba, imamo da poklonimo šta? Poklone. Pravila da biste osvojili sve ove poklone koje će vam baba i ja pokazati jeste da zapratite kengur.com i komentarišite njihovu sliku koja će biti na njihovom profilu. A sada, sreće na svima zapravo, kaži baba. I da dobijete lepe poklone, lepe nagrade, dođite u Kengur, u Zemunu. Prvi poklon jeste ovaj prelepi ranac, baba. Jeste. Onda imamo ovu pernicu koju smo babe i ja uzeli. Zatim dve sveske, jednu koju je baba uzela, jednu koju sam ja uzela, kao što vidite. I imamo neki pribor sličan koji smo babe i ja uzele. Ovo je ranac ovde koji smo... Koji je zapravo beše taj? Ti si mi uzela taj ranac. Dobro, ja sam ti uzela, pa onda je moj. Pribor vam neću vaditi, ali imat ćete i neki pribor. Onda imamo ovu pernicu ovde sa ovom lamom. Ste? Dve sveščice i imamo, kao što rekao, ovaj pribor. I treći poklon, babac. Evo. Ovaj tvoj ranac što si mi... Ne, to, zapravo to je bio moj ranac. Moj ranac. Imamo ovu pernicu ovde sa unicornom. Imamo dve sveske ovde, kao što vidite, ovu na tufne i ovu narandžastu. I ovaj školski pribor. Čekaj, baba, da ti pomogne, žao mi je natovarilo. I ljudi, baba, to bi bilo to što se tiče ovog videa, ja se zaista nadam da vam se svidio, ukoliko jeste. Dođite. Lajkujte. Lajkujte, dođite. Šerujte, komentarišite, pretplatite se na... Alin kanal. Kanal Ana Lazarević. Baba zaboravio koliko dugo nije bila sa mnom u videu. Lajkujte video ako želite da baba obavezno bude u još jednom klipu sa mnom. I to je ako hoćete se baba upiše na kurs engleskog jezika. Jeste. I Ana, mislim, takođe. Isti su nivo, samo da vam kažem. Idemo zajedno, jojo. I znate kako ja uvek kažem, baba? Nikad ne odustaj! A mi se vidimo u nekom od sledećih klipova.